sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Tinejdžer star 13 godina iz sela Radojevo kod Srpske Crnje, nedaleko od Zrenjanina, uhapšen je zbog sumnje da je nožem ispod svog druga starog 17 godina, kao i da je sekirom povredio njegovu majku staru 57 godina u njihovoj kući. Kako se saznaje, pokušaj dvostrukog ubistva dogodio se u nedelju u 1 sat posle ponoći u ulici Maršala Tita. Dečak je navodno najprije napao ženu, a potom i njenog sina, inače svog najboljeg prijatelja sa kojim se prethodno posvađao. Ženu je više puta udario sekirom u glavu, dok je tinejdžera upadao nožem u grudi i stomak, navodi izvor. Kako dodaje, povređeni tinejdžer je potom izašao na ulicu, sav krvav, i počeo da doziva pomoć. Komšije su čule da neko viče na ulici i kada su izašle, vidjeli su maloletnika. Povređen je trčao, imao je rane po stomaku, najednom je pao ispred komšijske kuće. Kasnije u kući s povredom glave i obilnim krvarenjem zatečena i njegova majka, objašnjava sagovornik iz sela Radojevo. Policija i hitna pomoć brzo su pristigli na mesto napada. Lekari su potom prevezli povređene u urgentni centar bolnice u Zrenjaninu. I majka i sin su teško povređeni, zbog čega lekari ulažu sve napore da im spasu život. Tinejdžeru je zbog rana odsečiva odstranjena slezina, a oštećena mu je jetra i pluća. Meštani navode da je osumnjičen i problematičan, ali da ne mogu ni da zamisle što ga je navelo na pokušaj dvostrukog ubistva. On živi kod bake, gdje ga je smestio centar za socijalni rad, iako u istom selu živi njegovi roditelji. Bio je prepušten samom sebi, izvesno vreme proveo u hraniteljskoj porodici, ali se njegova baba na kraju izborila za starateljstvo, pričaju meštani. Babi je po saznanju što je njen uruku radio pozlilo, zbog čega je ukazana lekarska pomoć u domu zdravlja u Srpskoj Crniji. Osumnjičeni star 13 godina je posle hapšenja odveden u policijsku stanicu na saslušanje. Kako se saznaje, on nije hteo da objasni zbog čega je počinio krvavi pir, već je samo prilično zbunjen odmahivao glavom.